reći ću ko je činio žiri za ovu nagradu. To je Dejan Cekić iz kompanije Babola Srbija, Aleksandar Vasić i Vesna Kovačević iz TK Privilege, Vilma Matkovska iz Dečijeg sveta tenisa i Snežana Krstić Bukarica i Nena Bukarica, nisam se predstavio, urednik sajta Mali igrači. Prvo bih htio da zahvalim klubovima koji su podržali ovu našu akciju i omogućili da deca besplatno imaju besplatne termine koje mogu iskoristiti, po 4 besplatne termina koje mogu iskoristiti u klubovima za sparing trening ili što je već treba. I razmislite kome odgovara po lokaciji u kom klubu najviše, pa ćemo govoriti još po završetku u kom klubu će pobiti. Prvo da zahvalim teniskom klubu Banjica što nam je omogućio da imamo, da održimo ovu priredbu u ovom lepom ambijentu i posebno gospodinu Marku Pavkovu iz teniskog kluba Banjica. Takođe i Vilmi Markovski. Vilma je pomogla da animirala djece da pošalju pice na centru. Evo, neću dugo. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da podržim ovu ideju sajta Malih igrača. Pokušali smo da to malo proširimo, da promovišemo tu među nama u Beogradu. Čak smo pokušali da to malo proširimo i dalje, pa smo malo pričali o ovom teniskom konkursu i u Makedoniji. Mislim da je bilo malo nekog efekta i od toga. Veoma sam zadovoljna što je 28 dece napisalo i ispričalo na neki svoj dečiji način svoju priču i mislim da su sa tim uspeli nezavisno od toga ko je dobio nagradu, patike ili vaučere ili ne znam šta, da su uspeli da budu pobednici u ovom letnom konkursu. Zaboravio bih te samo da predstaviš tu ideju sa dodatnim vaučerima Dečijeg sveta tenisa i Banjica. Program Dečijeg sveta tenisa funkcioniše ovde na teniskom klubu Banjica i mi smo se uključili u nagradi, u nagrađivanju, tako da će svaki učesnik konkursa dobiti voucher za 4 besplatna početna časa tenisa. Znam da puno od vas su već uključeni u neke teniske programe, ali sigurno oko sebe imate nekog svog malog prijatelja koje biste mogli da preporučite, da iskoristite, da poklonite taj voucher i na taj način omogućite da im ta mala dečica uzrasta od 4, 5, 6 pa nadalje naprave svoje prve teniske korake. Htio bih da zahvalim gospodinu Ivanu Petkoviću iz teniskog kluba Haron. Da možete da ga... Nemanji Plavšiću iz teniske akademije Ticarević, koji je dobro došao. Da vam poklon, jedan specijalan poklon, kasnije ćemo dati. Pomenut ćemo i ostale klubove, to su teniski klub Drill, kojima ćemo se naknadno dati zahvalnice, teniski klub Privilege iz Beograda, teniski klub Đukić, teniska akademija Živković iz Niša, teniski klub Medijana iz Niša, i teniski klub Stepin. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo kompaniji Babola Srbija. Zahvaljujemo i drugim klubovima, čija deca, to je deca iz tih klubova, koje su ovde, posebno gospodinu Grigoriju Brkoviću iz Reket kluba, iz Mirjeva, hvala. Teka Kostić, Teka Spartak, Crvena zvezda i tako dalje.
Prosto je Lav Lukić, Lav je došao? Ne zove. Aha, da. Lav je... On je naš pobednik našeg konkursa.